Hoćeš malo vina? Pa stavi mi 2 prsta. Pa dobro, stavit ću ti 2 prsta, a hoćeš vina? Gospodine, zamislite da imate dve opcije. Jedna je da živite sa ženom do kraja života, a druga opcija B. Opciju B biram. B. Mama, voda ide iz kupaone. Voda ide iz kupaone. Znači, ako pogodiš u kojoj šalici se nalazi ova slušalica, ja ću tebi dati osobno 1000 kuna, ljudi. Može? Pa sada. O. Ma ništa. Ne, spustit ću ovo sad da normalno da krenem. Sad ću te nateram da okreneš ruku. Ispružije. A ne tako, ovako. Da krenu se. Strašno. Dođe, onda će vas šišati brijat na suvo. Ja o to platit neću. Jesmo li se razumeli? Drugo, mičite mi o te pive s očiju. Ti, Mareken, ti. Donče, dođi molim te. Dođi da mi pridržiš ovo. Ajde, požuri, evo ti ispaću. Šta se pridrži? Pridrži samo ovo, drži ovdje. Pazi da ti ne... Znači, drži, ajde, šta ti je? Samo drži gore. Ko drži? A? Drži tako samo. Kako, ovako? Da, vidiš. Pa šta je, čekaj. Ja si me zajebao, bre, ovdje ima voda, bre. Pa naravno da ima voda. Ma nema ti jebe matru, drži ovo se. A? Šta da radi? Snađi se. Ajde, u pičkama dođi, prevati ovo, bre. Snađi se, dobro. Snađi se nekako. Uhvati! Probaj da uhvatiš. Pusti i uhvati. Ljubavi, ima jedan novi challenge za tebe. Paj. Ajde, ustani. Slušaj mi sad. Uhvati se za jedan članak. Pusti. Uhvati se za drugi članak. Pusti. Probaj da skočiš. Kako se glasa pas? Pas? Da. Kako se glasa miš? Ciu! Kako se glasa kokoš? Kukuriku! Kako se glasa kit? Ajde. Moj tata je izmislio challenge da radim trbušnjake pod ovim određenim pritiskom i stresom. Joj. Ti mene zezaš! Bate, aj mi donesi soka dok nije počelo.
Mate, aj mi donesi čipsa dok nije počelo, nekih grickalica. Aj, Isuse. Evo. Daj donesi nekih kolača dok nije počelo. Dobro, šta treba početi kad si invalid, ne možeš ništa sam. Evo ga, počelo je.